filmovi su unosniji nego ikad. A šta ćemo danas da radimo, Vučko? Pa Žućane, vreme je da pregledamo farmerov pašnjak. Blago nama, ukrašćemo neku ovčicu. Da krademo, jezik pregrizo Žućko. To je tako grubo rečeno. Previše ovaca na jednom pašnjaku znači da nema dovoljno trave za sve. I zbog toga smo mi, Žućane, humani vukovi. Pa Vučko je tako pametan. On je moj idol. Stigli smo, Žućko. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Eno, psa čuvara, Vučko. Kako ćemo da ukradimo ovaj i da oslobodimo ovčice? Ha? Tišina, Žućko, dok aktivira mozak. Smislio sam. Snimit ćemo film o ovcama. Biće to moje remek delo. Nalazim se na licu mesta, ne treba nam dekor, glumci su tu, puno ovaca. Pažnja, postavite kameru. Dobro, momci, donesite mikrofon, brzo. Brzo. Ej, šta se to dešava ovde? Gde je moja glavna glumica? Bu Pepa, dođi na snimanje, dušo, ajde. Evo me, Vučko. O, divno izgledaš, divno. Samo još jedan mali detalj. I spremni smo za snimanje. Glavni glumac. Dakle, taj Vuk je zaista bezobrazan. Hoće da ukrade farmerove ovce meni pred nosom. Mora da misli da sam glup. Treba nam snažan, zgodan, hrabar tip. Oj, dobro, vi bezobrazni, kradljivi vukovi, brišite! Taj glas! Oh, takva snaga, takav autoritet! Pravi glavni glumac za našu kolosalnu produkciju. To blago, toplo, produhovljeno lice. Mogu da te vidim sa tim veličanstvenim profilom kako blistaš na velikom ekranu. Ja sam samo pas ovčar. Da li ste čuli ovo, gospodice Pepa? Ne samo da je talentovan, već i skroman. Da. Danas je rođena zvezda, a zvezdi je potrebno ime. Da. Smislio sam. Rok Džukac. Rok Džukac. Ovo je tvoja velika scena. Bu Pepa je izgubila svoje ovčice. Ti, snažan jurak, izvući ćeš jednu podebnju ovčicu iz stada i vratiti je sirotoj, dužnoj Bu Pepi. Ona će te čekati sa vrećom u ruci. Dobro, svi na svoja mesta, reflektori, kamera, snima se. Ovo, zavislite, Rok Džukac. Ovo, dopada mi se to ime. Ne brinite se, gospodjice Bu Pepa, Rok Džukac vam je doneo vašu ovčicu. U, kako je to divno! Vratila se moja izgubljena ovčica! Rez! Oh, ovo je bilo divno! Kakva gluma! Moram da javim novinama ovome, ali pre svega moramo ponovo da snimamo ovu scenu. Bio si sjajan, ali kamerman nije imao film u kameri. Ovi provincijski kamermani, sada idemo. Uzmi drugu ovcu, snimak dva! Dalje je rekao dva... Tišina, snima se! Izuzetno, uzo si dve. Dopada mi se glumac koji daje neki svoj doprinos ulozi. Kao, na primjer, još ovčica. Ej, šta se to ovdje događa? Idemo ponovo, snimak tri. Tri? Hajde, snima se! Budalo jedna, na čijoj si ti strani? Fantastično! Baš ono za čime je Hollywood čeznuo. Ovaj, ali ja sam samo farmer. Ali ja vas vidim kao filmsku zvezdu. Savršeni ste. To je uloga farmera. A vi ste farmer? Zapravo nazvat ćemo vas Rock Farmer. A sada u ovoj sceni vi kao glavni junak treba da spasite našu zvezdu Bu Pepu od strašnog vuka. Shvatili ste? Dobro, krećemo od početka. Ne smije što da mi uradiš ti zli matori podli, Vuče. Ovaj, ja sam pas. Za tebe predstava završena, ti zli matori podli Vuče. Ovaj, čini mi se da mi ova uloga ne leži baš. Zamislite, Rock Farmer, dopada mi se to ime. A sada završna scena. Junaka, to ste vi, pronalazi Bu Pepine ovce i vraća ih. Hajde da napravimo veliku scenu sa mnogo ovčica. Morat ću da prodam farmu, uhvatim avion za Hollywood i gubim strašna kola. Moj idol.
Kakav sam bio, a? Kako je bio, kako? Sjajno, sjajno, bili ste izvanredni, uzeli ste sve ovce. Vidim da je pašćak opusteo, odlično. Nemojte da propustite film kad se bude davao u vašem obližnjem bioskopu. Vidjet ćemo se. Hej! A moje ovce! Vodim ih u Hollywood da snimimo nekoliko kadrova u studiju. Ovaj, zaboravili su kameru. Glupava, Džukelo, to nije kamera. To je obična kutija. Prevarili su te. Za njima! Žučko, izgleda da nas je stigla crna sudbina. Dobro, pametnjakovići. Izgleda da je ovo kraj, jel da, Vučko? Upecao sam vas, vi kradivi, bezobrazni vukovi. Ali, gospodine, sigurno ćete nam ispuniti posljednju želju. Kratko pismo voljenoj. Dobro, ali brzo. Uzmi pismo, dragi moj Žučko, naše posljednje. Jesi spreman? Draga mama, ovo je posljednje što ćeš ikad dobiti od tvog sirotog, zabludelog dečka. Konačno me stigla moja crna sudbina i zato zauvek zbogom. Volite! Volite! Dosta! Potpis, tvoj dečko! Ovo kuško! Aj, dosta je, nemoj! Nemoj više da kažeš! Ehi, opet su me prevarili! Smisli nešto, Vučko, bilo šta, smisli. Mislim da više nećemo snimati filmove. Beži!